Ljudi, danas Impe i Šone se takmiče ko će za 10 minuta da napravi bolju mapu u Brawl Stars. Znači 10 minuta od prilike smo tako odlučili, jel to pošteno Impe? Tako je, nikako drugačije. Vi lajkujte video, ljudi moji, znači ajmo minimum 2924 lajka za novu epizodu Brawl Starsa. A sad Impe livaj odavde, razumiješ? I možemo da krenimo što se sami mape tiče. Znači ja predstave nemam, ja prvo moram izbrisati neku mapu. Siri, pa e, jaba, ajde ovako, slušaj, pripremi ime, nova mapa, evo ovako će da se zove. Znači, pripremi ti sve bukvalno Impetova ovdje da eto, ti nazovi Impetova mapa, ja sam nazvao nova mapa. I igramo, znači, gradimo knockout mapu, ja mislim da je to fair i pošteno, i bukvalno ti možeš timer da aktiviraš, to jeste Siri, ovaj, da kažeš da kreni vrijeme, ja. Hey, Siri, ajde. Please start a timer. 10 minutes. I? To je to, create, znači ljudi moji, klik ćemo. Tako da, e sad, pazim, pa ja ću da pravim mapu koju nisam, šta clearol? Pa sve sam clearol, bre. A ti, ja sam započeo, mislim, ja sam create-o novi, bukvalno ono, sve novo. Znači, pa sad ovo, ja pravim ovu mapu, da li su ljudi vidjeli, da li nisu, ja ne znam, ali vidjet ćemo sad. Mislim, logično da nisu ovakve mape, ljudi, moj vidjet nećete nigdje, 100%. Tako je, slažim se u potpunosti, znači sad sam se možda malo zeznu, ali ne veze. Joj, ko će na bolju mapu napravo, baš me zanima. Šuti, znači ljudi, također vi na kraju ovog videa ocjenjujete naše mape od 1 do 10 i možete slobodno da kažete koja je mapa jača, a također i mi ćemo da vidimo, znači ono, razumijete, da sami odlučimo šta je i kako je. Znači za sad ovo izgleda ovako, nije loše, ali realno, pa sad ovo šta ja radim. Znači odmah ćemo ovdje, ljudi, da stavimo ove džampere i ovdje ćemo preko, znači, voda da ide. Znači Impe, ova mapa ima da bude vodenasta mapa. Ništa s ti ne skiraj. Pa mislim vodenasta, najviše će vode da bude. Jasno. Znači to je to, ja mislim da... Pa će moja mapa da bude, pa ja mislim da će da bude dobra. Hop, može ovo, ljudi, iskreno izgleda dobro. E sad idemo, znači, sa ovim. I evo, buraz, što je najgore, ja sam poprilično već dosta mape napravio. Ja sam gotovo završio mapu. Ja nisam, što je najgore. Jel ozbiljno? Ma ja, ja to polako. Dobro, samo ti polako, znači ja to gradim, mislim gradim, pravim, hoću da kažem. Evo ovako, ljudi moji, e sad, ja nadam se iskreno da ću moći ovdje nešto da napravim. I jao, vidiš, možda čak i neću, brate moj. Znate šta, ljudi moji, možda ovdje zapravo ne bi bilo loše da se skloni ova voda. Znači, ajde ovako ćemo. Dobra je voda. Ne, samo ovaj ovdje dio, znači da čisto još malo proširim. E sad meni je trenutno Impe ovdje gore sve crveno. Ja znam zbog čega je crveno, ali ja tu ništa ne mogu da promijem. A, zašto ti je zatvoreno, vjerovatno. Pa ja, to. Moraš dodati ove, kak zovu. Koje? Džampere, dodao sam džampere. Moraš dodati sponere. Gdje da ih dodam, brate? Pa da ih dodaš na otvoreno, da se može proći svugdje, razumiješ. A, znači ipak mora da bude, da. Mora biti otvoreno da se proći. Čekaj, onda ćemo ovo ovako, ljudi moji, da uradimo. Znači evo ga, može ovaj provlašić, isklonit ćemo, znači onda moram, samo sekund da ja ovo uradim. Sad ćete da vidite, znači ja sam počeo da žurim, a realno nije bilo neke potrebe. Nemaš potrebe da žuriš, ono imamo još 7,5 minuta. Ma ja, dobro si, dobro si. Znači čekaj ovako, ovo ćemo ipak da izvršimo odavde. I gdje je ovaj jumper, evo ga, jumper ću jedan tu da postavim, znači da nas baca ovamo na ćošak. Mislim, ovamo na desnu stranu. Dobar. E, ovdje ćemo, znači, ovo da uradimo. Onda ću da uzmem, brate moj, ove kutije. Kako tebi ide, Impe? Dokle si ti došao? Pa ide fino, mogu ti reći. Jel to? Radim sad neke detalje, onako fina mapica. Jel to? O, dobro. Iskreno mislim da niko mene neće loše toliko da izgleda. A opet, s druge strane, ono možda i bude loše. Ali dobro, e vidiš ovdje mi je ovo ljudi zeznuto, znači realno trebao bi ja možda ovo da bude onako jednako sa jedne i druge strane. Znači čisto reda radi. Pa i meni je, brate, i meni je, najiskreni. Ne znam šta. Znači pazi ovo, ovo ćemo, ovo odavde, znači sad ovdje bi trebao opet ove kutije ili čak sa ove strane da idu ova kao burad. Dobro, koliko mi još vremena imamo? Ma brate, imamo još 6 minuta. 6 minuta, ma to je to, brate. Pa laga nini, samo opušteno. To je to, ovdje ćemo uzeti bure. Impe će napraviti bolju mapu. Jel ti to priča? Pa vidjet ćemo buraz na kraju.
vidjet ćemo na kraju, znači i ljudi ocjenjuju, tako da ono bit će neko ludlo uglavnom. Tako je, ovdje tako ćemo, je. Ovdje vidiš, ne može ova kosturska glava, ali mogu ljudi moji da uzmemo ni kosti, evo i. To, znači čisto malo dekorativno da postavimo. Također ćemo i ovdje i ovdje. Ovam, da li sam nešto preskočio? A, jesam, znači vidiš, trebalo sam, aha, imam tu kaktus, to je bitno. Buraz, ja mogu da kažem da sam već blizu kraja, iskreno da te budem. Znači, pa evo najskreni, ja sam, ali gledam još neke detaljčiće. Vidio, ovo sam realno se zeznuo, ne bi trebalo ovo tu da bude nego ovdje. Znači, ajmo ovako. I šta ćemo sa ove strane, ljudi moji, da postavljamo, da radimo, stvarno ne znam, znači tu je super, sve je uredno što se kaže, jedino malo me ovo buni, čekaj da uzmem tipa možda ogradu ili ove šiljke, pa da ih postavimo kao tu, znači čisto red da radi, ja sam apu završio, ozbiljno. Ja sad ne znam, čekaj, možda da stavim okolicu neku. Ti si dobar ako završio, ja nisam ništa okolo stavio, najiskreniji. Znači ništa nisam okolo stavljao, ali šta bi ovdje mogao da stavim, znači ajde ovako ćemo. Ovako mi lijepo izgleda, ovako, clear. Čekaj. Pa džaba ti meni prižaš kad ja ne vidim im. Džaba. Vidjet ćeš. Dobro, ako ću da vidim. Dobro, ako ću da vidim, znači ovo ćemo ovdje krosredu da stavimo. I također šta ćemo još, ljudi moji, evo stavit ćemo, znači da to bude na ovaj fazon, vidi ovo, ja kliknuo na ovu. Joj, kako je lakše što nekad uključiš sa strane ovaj grid, zna, vidiš gdje se, gdje kocice. Ovo, to je dobro, jesu pravo se. Upravo, znači možda otprilike vidiš gdje su granice, ovo ono. Pazi, kod mene mapa, brate, iskreno ne izgleda loše. Znači ono iskreno. Mapa idealna. Iskreno ne izgleda loše, e sad. Šta bi se moglo da uradi još, ali ja ovdje sad šta god bi postavio, to bi već bilo pretjerivanje, najiskrenije. Pa, jest. Znači, pazi, prepunio sam mapu, ne znam više gdje, šta, kako, tako da ljudi moji, ovo ćemo da isključimo, ovo ćemo da sejvamo i ja, ajde da kažem da sam svoju mapu završio, gotovo, brat. Pa, i ja sam. Jel, ozbilj, koliko nam je ostalo vremena? Čekaj da sejvo sam ja, dobro? Pa dobro, realno opet smo poprilično pravili ovaj dugo. E sad, ajde prvo da vidimo mi tvoju mapu, mislim da i ja, a i ljudi ujedno da vide mapu, tako je, znači ti pošalji invite. Ne znam ljudi, evo vi ocijenite za sad mapu dole u komentarima od 1 do 10. Znači ono, ne znam za kojeg bi brovera rekao da je ona mapa. Znači Impe, iskren da ti budem, nisam pravio mapu ono za samo jednog brovera, razumiješ? Ja? Nego ono, bukvalno, pa skod tebe mape, brat. Kakve mape, dobro? Pa ne izgleda loše, dobro izgleda, bra. Nekako, zanimljiva, fina. Jeste, ima dosta ovih buševa, ima ovih zidova. Nisam nikad pravio sa ovoliko buševa. Ja, dobro si ovo, i super je ispalo što ti u sredini ova voda kao nije jednaka, ali ajde da mi startujemo, znači ono da odigramo jednu, čisto da vidim. Ajde, evo ja sam ready. Uzeo Fengama. Ode, uzmi nekog drugog. Nekog drugog? Random uzmi. Random? Ajde, evo, ne išmo ni gledat. Nemoj ovog mojki. Randomiziraj ga. Nemoj ovog. Kako da, kako random, evo, daj me reci. Pa mislim ono, kojeg ti hoćeš, razumiješ? Pa, aha, kojeg ja hoću, evo, dobro. Ma ja. Ajde. Evo, uzmi. Sačka, sam da uzmem neki gadget. Dobro, on bira gadgete, vi lajkujte video ukoliko još uvijek niste, jer sad je pravi trenutak, sad je pravi moment, sad je sve, ti si ready, dobro, Edgar. Joj, sad za Edgara, ma ja šta nego znao. Pa normalno, bura, pa jesi rekao koga hoću? Ne, vezi. Jel to Bonnie? Nije, brate, Mandy. Ko je to? Mandy, aha. Uj, jaka je Mandy, pričaj ti šta hoću. Čekaj, sad prvo da imamo mapu, dobra mapa, brate. Iskreno, vidi, ko tebe, znaš šta je ko tebe dobro, što bukvalno ima prostora, kod mene je tamo ona mapa što sam ja pravio tjesna, ali vidjet ćemo opet, ajde o tom potom, sam da vidim, aj hitaj me jednu, ti budali čovjek, ajde pogod me, uhoho, praviš ti damage, uhoho, i ali ona ima, ja mislim, onaj dobar gadget koji zapravo može mene da zezni, ajde pogod me, to, ajde još jednu, nemoj da si me ubio. Uuuu, Impe! Šta ćeš, pa ja, trebao mi ovaj hypercharge, buraz. A ti dobiješ hypercharge? Pa ja, brate. Nego, šta si ti mislio? Eto, odi vam. Dobro. Realno, ovo sam ja taktički. A dobro, jači, realno, ja sam jači. Sad ću te odmah direktno napasti, Impe. Nema ovdje čekanja. Znači, ocjena za tvoju mapu, pa ajde da bude neka možda osmica. A, jel pošteno? Šta osmica? Ajde, evo ti desetka. Eto ti desetka, pa ti pričaj šta hoćeš, ti mene zamal ubio. Iz Ezancije jes me zamal ubio, Boras. Jel.
brat. Gdje si ti? Ne znam, gdje si ti? Ajde izvir, znam ja da si ti tu negdje preko puta u tom bušu. Pa tebi izađu odatle pa ti vidi. Samo se nada. Jo, vidi ovo hypercharge opet ima. Kako ovo ba? Uj, kad me nekika impe. Malo je falo radi nek kretanja, razumiješ? Dobro, ja sam ovdje, ljudi ajde, moji, znači, ajde impe, izađi. Ne, pa ne znam čega se ti bojiš. Evo, ne bojim se ja ničeg. Dobro, to je bitno, to mi je trebalo, ne, odlično. Ne, na teorije. Znači, evo, dajem ti eto desetka, ali vi ljudi, znači, pišite ocjene. Hoćemo još igrat na mojoj? Ajde ako hoćeš, ajde ako hoćeš još jednu. Ajde, još koju pa ćemo onda na tvoju. Može. Uzijet ćemo, ljudi moji, uzijet ćemo koga da ja uzmem. I čekaj, ima jedan brawler kojeg bi uzao, sam da ga nađem, gdje si, kuci, šta si? Ajde, jedan brawler kojeg bi ja uzao. Jel to? Ja ću uzeti ovog brawlera, mada ja sa ovim brawlerom baš ne znam igrat, ali ajde probat ćemo nešto. Gdje si? Aha, evo ga, dobro. I da vidim samo ovo, ljudi moji, znači... Dobro, dobro, može ovo. Može ovo. Evo, ja sam ready. Ti se ready. Ma ja šta nekaj. Evo ja sam ko bega ready. Čekaj, možda mi je bolje... Znaš šta ćeš sad reći? Ma je, šta ću reći? Izgubio sam ja ovdje. Koga si uzeo? Nanija? Jel, i ja isto, brat. Ali ja ne znam koga da uzmem, koji gadget, ne znam koji je dobar. Ne znam koji je dobar gadget. Da si ti nam ja uzmem. Ajde, kakve veze ima, brat. Koliko imaš ti health-a, dem rec? 4800. 4800. To je dobro, to je dobro. Dobro, vidiš, ja odmah napadam, možda mi je to greška. Pa ja od prilike imamo isti rim, a ne ja šta što ti napadaš, brat. E sad ja iskreno ne znam ko je uzeo šta bolje. Vidi ovo, ja dok gadget aktiviram, brate. Dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. 597, one hit, jer ti isprije gadget aktiviru. Česti, dobro je, dobro je, ja sam tebe pogodio. Kako si ti mene pogodio? Sut, odlično. A ja tebe nisam. Ja sam skrinuo u kutiju, brate, pa jesam vidio ti mene. A vidio sam. Vidio sam. Halo, Jesse Impe, nemoj štekat sad. To je najgore, ja sam ovdje ovdje zizanci ispucao, brat. To je mali problem. Dobro. Ne. Dobar. Zaznao sam se. Dobro je, ali vidiš, nisi ti očekivao da će ja Nanija da uzmem. E sad, ajmo da vidimo moju mapu, Impe. Ajde da vidimo moju mapu, znači idemo friendly battle, idemo ovdje. Sačekaj dok nađem mapu, gledaj sad nisam je sejevo, to pobjeda je bila. Nova mapa, evo je, evo tebi invite bura, znači lagani i paz sad mape, ajde ovako na prvu, baš me interesuje šta ćeš da kažeš. Šarena. Pa dobro, nije sad toliko šarena, ono. Puno vode. Puno vode, realno. Ajde da vidimo, ajde da vidimo. Znači, pazi, iskreno, sad kaže, ja ne znam ovdje koga da uzmem. Ja ne znam i ja što je. Impe, ako uzmiješ Piper, imaš priliku da me ubiješ, ali u istu ruku nemaš. Jer ima dosta onih burića, kutija, odmah da ti kažem, tako da čisto da te obavijestim. Vidim ja buriće i kutije, pa šta? Aha, vidiš, a dobro, nisam znao, ja vidi se, tačno, dobro se, dobro se, evo ja redim. Koga si uzao? Edgara. Dobro, ja sam uzao Fenga. Pošteno, realno, ali dobro, ne veze. Ajde da vidimo sad, znači ljudi moji, bit će ovo zanimljivo. Realno, ono, za sad je dobro. Ma za sad je dobro, odlično. Pazi ovu. Brate, ja sam ispucao sve ova čuda. Ali nema, Edgar je dosta jak. Ma ispucao ova čuda ovamo, što se ovog tiče. I jao, bješ sad nazad, to mi je najbolji. Dobro. Dobro, ovo sam na taktiku odradio. Pa kakva taktika, nisam šild. Taktika. Kako nisi, majmune, skočio sa šildom, Impe? A skočio sa šildom, ali sam bio daleko od tebe. Dobro. Ajde, izvirti. Evo, sad ću. Jel to ti priča? Evo, igramo taktika onda. Taktika. Šteta, samo što ja ovo ne mogu uništiti sad sa ovim gadgetom, tu je malo šteta, ali dobro. Sad ćemo da vidimo, ljudi moji, samo lagano, opušteno, smireno, oslobođeno, ne žurimo nigdje. Op, dobro, sad smo se zeznuli obojica, realno.
Ali ti se healaš kad udaraš, tako da ti si na klost. Opa, o, dobro, ura. Dobio sam, ali ovo je bilo na sreću, ja mislim. Dobar. GG. Dobar, kako te čini moja mapa, šta si rekao ti? Pa, ocjena. Bez... dobra, molim. Ja te dao desetku, molim Impe, ja, ja te htio dati sedmicu, ali ajde rekao ospicu, na kraju se ti želi, ja dao desetku. Devet, ti men sedmicu, deset, devet, de, deset ajmo to. Dalje, ajmo Impe, dalje, halu, no, deset mi da. Čuješ ti? Vite, ajde, ovo, ne veze ljudi, eto, ja realno mislim da je njegova za sedmici, ali ajde ne išlo sad, jednostavno. Ja mislim da je tva za peca. Ajde baš, uti, ajde startaj tu i ne prdi, znači odmah uzim nekog brodera. Ovaj, posle ovog ljudi moji, posle ove partije ćemo i dodajem ovaj video. Ovaj, a skriveni ko će da bude hashtag, ajde Impe startuj. Tačka je strone, hashtag, hashtag nećemo kutija, nego hashtag, hashtag skakavonce, molim, dobro. Aha, evo vidit ću ovo, ajde, ajde red, idem. Ajde, idem, hashtag voda, zato što je ovo vode nasta mapa. Nitu. Dobra, šta će ja ti dva života ima? Pa, ali dobro, to je skos range. Realno ovo je idealna mapa za tom prozora, vidiš. Ali opet sve zavisi. Bravo, bravo. Dobar, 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 dobar. 600. Vidje ovo, gdje ću ja vamo, ej! Ubrać. Znači ti stu. Au, pa ja sam prižim i poginim, bravo. Ne, šta? Dobro je. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa, vi ne zaboravite da ocijenite ovaj, naše mape dole u komentarima, opet ću da ponovim, iskreno nisu loša ni jedna ni druga, znači mogu se igrati što jest, ovaj, i to je manje više tu, aj zdravo, ovoj.